Hvala predsedavajući, ja bih ukazao na povredu člana 108 da o redu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine ili u ovom slučaju predsedavajući, vi kao potpredsednik Narodne skupštine. Siguran sam da niste imali tu nameru, ali tako je ispalo da na neki način se dozvoli da se pre svega na jedan ovako nedžentlmenski način govori o nekome ko nije prisutan, a naša koleginica narodni poslanik Sanda Rašković-Ivić nije trenutno prisutna. To je prvi problem. Trebalo je da stanete u njenu zaštitu, makar iz tog, da kažem, džentlmenskog razloga. S druge strane, ako zanemarimo, evo, kolege se bune, ne žele da budu džentlmeni, ovo što napadaju mene, to je u redu, ja sam tu i mogu da im odgovorim. Ali ovo što napadaju nekoga nije prisutan, to je po mom mišljenju, nije u redu. Ali evo, oni kažu da je u redu, ako je u redu, to je to. A druga stvar je veći problem od toga, a problem je kada se zloupotrebljava neka lažna fotografija i da niko na svetu ne može da poveruje da je Sanda Rašković-Ivić salutirala Hitlerovim pozdravom, jer je Sanda Rašković-Ivić, ne zaboravite, ćerka Jovana Raškovića, jednog od lidera Srba u Hrvatskoj i takođe žrtva tog istog progona Srba iz Hrvatske, i prosto na taj način insinuirati i hvatati neku fotografiju gde je neko podigao ruku da ona liči nacistički pozdrav, to može da priliči Marijanu Rističeviću, ali to ne može da priliči Narodnoj skupštini Republike Srbije, i tu ste možda vi mogli u nekom trenutku da intervenišete i da zamolite velikog junaka Marijana Rističevića da ne udara na dame koje nisu prisutne, nego da nastavimo polemiku između nas koji smo ovde prisutni. Evo, ja sam tu, spreman sam za svaku vrstu polemike sa ovim velikim junacima, to uopšte nije sporno, nego da, kažem, vi malo to iskoordinirate, da se oni usmere, evo, na mene, a da ne zloupotrebljavaju odsustvo dama i da se na ovako ružan način odnose prema nekome koji je žrtva ustaškog progona iz nezavisne države Hrvatske.